Dobro, počinjemo fokus grupu 11. novembar, 11 časova, imamo 5 članova fokus grupe I ja vas molim da se predstavite I polako ćemo početi sa pitanjem. Dobro, ja sam Ksenija Papo, reporterka televizije N1, dopisnica iz Vojvodine, 9 godina sam u novinarstvu, godinu dana sam radila na pokrajinskom javnom servisu, već 8 godina sam na televiziji N1, 6 godina sam bila u Beogradu I evo poslednje dve u Novom Sadu. Ja sam Zoran Strika, odgovorni urednik portala 021, na kom radim od 2015. godine. Igor Topalović, reporter RTS-a, već 4 godine na RTS-u, poslednje 2,5 godine u Dnevniku. To je tu informacijom. Pre toga emisija Dozvolite. Marija Stopić, Radio Televizija Vojvodine, urednik I novinar. Trenutno na poslovima spoljne politike, 20 godina u novinarstvu. Predrag Rava, 20. godina novinar, televizijski I radijski novinar. Promenio sam mnogo redakcija na, od kojih ni na jednu skoro nisam ponosan. Ja da više volim se predstaviti kao član Udruženja novina Srbije I neko vodi ovaj kao ogranak u Vojvodini, ali napomenjem od pre godinu I po dana, pre toga ne potpisam. Da, no I to je to, sociolog. Hvala vam na predstavljanju. E sad prvo pitanje koje mislim da je onako interesantno I možda je malo kreativnije, da li tokom svog rada ne ilazite na govor mržnje prema vama zbog profesije kojom se bavite? Eto, svako od vas da kaže da li imao I možda ukratko samo da opišete slučaj. Evo možda. Pa kako, mislim, da, apsolutno, to je nešto što je inherentno ovom poslu koji radim, posebno kada se uzme obzir redakcije za koju radim, koja je praktično od prvog dana emitovanja programa na meti govora mržnje. Prvo taj govor mržnje je dolazio sa strane visokih državnih zvaničnika koji su mediji targetirali kao izdajnički, kao CIA televiziju, kao strane plaćenike. Zapravo, ista ona retorika koja se koristila tokom 90-ih za targetiranje novinara se nekako prelila I na moju redakciju. U tom smislu, od prvog dana smo izloženi takvoj vrsti govora mržnje. To se posle preliva I u javni prostor. Čini mi se da su kolege iz Nezavisnog udruženja novinara Srbije čak radile jedno istraživanje u kom su zaključile da fizičkim I verbalnim napadima u javnom prostoru na novinare prethode te neke kampanje državnih funkcionera I zvaničnika. Dešavalo se naravno I na terenu da budem izložena vređanju, napadima, konkretan slučaj. Evo recimo, bila sam u jednom selu, radila sam reportažu o nekom starom bioskopu, priča uopšte nije bila politička, jedan čovek je video naš brendiran auto, zaustavio je svoj automobil, izašao iz automobila, počeo da viče, počeo je da upravo izgovara sve te klasifikacije koje slušamo praktično svakodnevno od državnih zvaničnika, a to je, vi ste izdajnici, vi priznajete Srebrenicu. To je recimo bila situacija u kojoj sam se I uplašila, pošto sam sedela nekako okrenu za leđima, po glasu se čulo da je čovek vrlo iznerviran, on mi je prilazio sa leđa I čum sam kako se približao. Ja sam u tom trenutku bila sama, snimatelj nije bio tu, onda se pojavio neko od meštana I njega sklonio, ali takve stvari se dešavaju zapravo vrlo često. Dobro, hvala. Da, što se tiče, 021 negdje sliči situacija kao sa N1, odnosno da ta neka mržnja postoji kroz identifikaciju sa samim medijem, ne toliko sa novinarima I novinarkama koje su u redakciji, I mi se praktično sa tim suočavamo svakodnevno najčešće kroz komentare, dakle ono direktno na sajtu I kroz komentare na društvenim mrežama. I to je nešto na što mi kao redakcija ne obraćamo preterano mnogo pažnje, jednostavno ne bismo mogli da se time bavimo od 100 komentara, bar njih 10 bude vrlo izrazito negativno. A, kao jedan od posljednjih primjera gde smo mogli da se osjetimo kao predmetom, jel da govorim mržnje, jeste sada u oktobru smo imali situaciju povodom izveštavanja o događajima sa Kosova gde je bilo generalno malo informacije zapravo zvaničnih šta se tamo stvari dešava osljedno šta smo imali bio događaj u Novom Sadu
jedan i mi smo objavili saopštenje jedne od političkih organizacija da bi to izazvalo reakciju na vijačke grupe firma koja je na svojoj zvaničnom Instagram nalogu bokačala praktično saopštenje sve sa našim logom u kojem praktično govore da novinari koji rade kod nas u redakciji su bolesni umovi, da smo mi antisrpski, šiptarski mediji i onda su, onda to saopštenje su preuzimali druge navijačke grupe i na taj način se širilo. Imali smo situaciju od pre dve godine da su nam isto tako lepili na fasadi kuće u kojoj se nalazi redakcija, plakate da smo protiv nekog autonomaških medija i ostale nekakve gluposti, tako da kao dešava se u, kako kažem tako, uglavnom ostaje na, na polju tog virtualnog. Dakle, tu se negde zadržava taj govor mržnje i najčešće se pojavljuje u komentarima gde su od ono najgorih mogućih uvreda koje možete da zamislite do nekada i vrlo direktnih pretnje. Hvala. Ja konkretno nisam imao nekakvih posebnih primjera. Izveštavao sam od 27, možda sa 20, 21 protest Srbije protiv nasilja u Beogradu i to je bilo sporadičnog dobacivanja. Mislim da njima uopšte nije bitno ko sam ja, već je bitan brendirani mikrofon koji nosim bez da obraćaju se mojim urednicima i vrhu medija u kom radim. Ja sam odgovoran za ovaj posao koji ja radim i ono što ja izgovaram i onda mi je samo to bitno da na taj deo obratim ja pažnju kako ću, šta ću reći i za to smatram da jedino neko ima pravo da me kritikuje, a ne, na primjer, koliko je to viđeno na RTS-u, tako da se ja ne obaziram toliko na te stvari. Mi dalje imamo tonca, tako da naša ekipa je brojna, pa fizički kontakt nije toliko baš moguće, ima nas više, čak smo i asistenta tako da društvene mreže, komentari su uglavnom te anonimni nalozi na Twitteru koji tu su najhrabriji ljudi, pa jedino to je primjer od pre nekoliko dana mučila koleginica koja je imala splet niza okolnosti do kojih je došlo da ona ima nesrećno uključenje u Beogradskoj hronici o novom validatoru za očitavanje karte u Beogradu, gde je grad poslao neispravan autobus za snimanje koji nema validator u sebi, pa dok je stigao sledeći, imala je minut pre tog uključenja i napravila je peh. To su nenormalni komentari bili. Ćurko i tako dalje. Baš onako ljudi bez volje da nešto analiziraju i pogledaju kontekst i da kažu nešto odmah napadaju, uglavnom ad hominem, tako da ja nisam imao situaciju da nešto ovako uživo, da nešto, neki govor mržnje, se ja pokrivam neke druge teme, pa i nemam te neke dodire da mi neko konkretno napadne. Samo je to društvene mreže i ta neka, mislim, taj neki pozicija da strah da ti nešto ne pogrešiš, da budeš viralan, jer samo traže grešku, ali ne napadaju tebe kao tebe, već napadaju mediji ili grad ili političare kroz taj tvoj neki peh ili šta već. Hvala. Pa nema veze mnogo sa pehom. Ja bih rekla da je to onako slika podeljenog društva u kojem živimo. Inače nisam se sretala direktno, ne mogu da se setim direktno da mi je neko uputio bilo kakve ružne reči, ne govori mržnje, ali je sve naslonjeno na ono što je Ksenija pričala. Mislim da je da se izgubilo ono, nemam komentar od strane moćnika raznih, pa sad nek krene od najmoćnijeg predsjednika, pa se sad to spustilo na taj nivo da smo, evo, poslednje bilo, kolege su imale u Bačkoj Palanci problema koji su hteli da postave pitanje. Mislim, naš zadatak je da postavljamo pitanje. Naša usud je da grešimo, ali jedna nenormalna atmosfera u kojoj radimo, to je svakako. Imali su koleginice ranije koje su radile za radio televiziju Vojvodine problema, naravno, pre svega ekipa koja radila emisiju Radar. Imali smo mnogo komentara groznih kada su bili protesti, podrži RTV. A hoću ti kažem, to je sve, hoću da vam kažem, ajde da budem množina. To je sve odraz društva koje je tako polarizovano i onda su ovo su naši, ovo su njihovi, niko tu ne pravi nikakvu razliku, niti hoće da sagleda situaciju kakva jeste. Esleske solidarnosti ne da nema, nego je u minusu.
udruženja novinara reaguju, ja se ih članiva, znači nisam ja se više član ni jednog, jer me sramota da budem član nečega što ne mili neće i ne zna ili ne može da reaguje, a ja ne znam šta je po sredi, prosto ne želim da participira više u tome posle 17 godina sam ne član esravskih udruženja, što je isto bez veze. Nema onoga, ja se sećam pre 20 godina političari su, da upotrebim tako jak izraz, strahovali od mikrofona. Ti staneš ispred i postaviš pitanje i on se preznojava. Sada je situacija obrnuta. Sad se ti preznojavaš da li da postaviš pitanje. Ako dobiješ priliku da postaviš pitanje. I onda ta sva retorika ti se prelije i kad snimiš anketu o cenama na pijec. Znači, bude li lažen te ovakvi, onakvi. Ali nismo mi zaslužili svojim radom te etikete. Zbilja nismo. Dobar deo nas nije. Hajde da i tu budemo, da odvajamo žito od kukolja. Mada te neke druge i ne zove novinarima. Zvači mikrofon. Pa ne znam da li su da imamo i mi kolega zvači mikrofon u našem kolektivu. Da ne budemo tako, nego prosto ima ovih što, brate, otvoreno vaš. Malo. I izmišljaj. Dobro. Nisam, evo, završila sam, može. Da ne prekim, dobro. Evo, da zatvorim ovaj prvi. Bile su to osetljive teme, one koje su društveno najosetljivije, Srebrenica, Kosovo. Znači, kad god su se radile neke takve emisije koje su propitivale pre svega gde je sredina, gde je istina, šta je istina, pružali šansu nekome da kaže jednoj, drugoj i sedmoj strani, koliko ih već ima. Upravo ti novinarski radovi koji su najteži i najbolji i najzahtevniji su bivali osuđeni do te mere da su koleginice su zasluživale posebne sajtove koje su otvarali zbog njih da i upute koju lepu reći. Dobro. Pa nisam ja u ovog govora mržnje upućen u meni, ako je sad govor mržnje, znači neka diskriminacija, diskvalifikacija na osnovu pola, boje kože, ne znam, roda, etničke ili nacionalne verske pripadnosti, ali imao sam neke pretnje, i to vrlo od neobičnih strana. Dobro, ajde, ova neka klasična terenska novinarska bila je, i to je malo apsurdno, što kada sam radio za Tanjug ili za novosadsku televiziju, koje su, Tanjug je tad već bio onako propadao, pa prelazi zapravo ono što je sada, čak i na momentu bio gori, a novosadska je ono konstantno režimska. Kad sam izveštavao sa protesta i u Beogradu konkretno, i u poziciji često su nam dobacivali, bilo šetiranje stativa od raznoraznih ljudi na oba skupa, jer mnogi ljudi više ne prave razliku, sam to novosadsko Beogradu ne znači nije. Ostali lažovi, ne znam, strani plaćevici i ovakvi, onakvi, zato što ta etiketa se širi ko kuga. Ali da, na opičan slučaj da sam imao principu da jedan je bio za Tanju kad smo bio nekog bistvu u Fotogu pre par godina, negdje tamo na onoj plaži njihovoj, ne znam kako se zove, na Luna. I onda nas je policija napala, jako smo imali legitimacije i tako, ali da li su oni, meni se dalo da su oni uplašeni, pa kao šta novinari, šta radite ovdje, jako smo se najavili, imali akreditacije, sve regularno, pa je to bilo onako pretnje, recimo mislim da je neopičao, ali možda i nije. Ali kraj je neobično, je što sam imao stvari neke vrste pretnji i tek ih očekujem zapravo od novinara. I to od novinara u Vojvodini. Konkretno da kada sam pomogao ili učestvovao u istraživanju kolege Branka Žujevića o pronevere javnih sredstava, čak konkursa i slično, bilo to da me, ne znam, Mladen Bulut koji je u društvene na Vojvodine, a to je deo koji se cepio dolo sa pred ne znam koliko godina, mi je prišao i rekao, imao sam te neki dan na nišanu. I sad njemu je to bilo smešno, recimo. Pa onda Petar Kočić imao neki poziv, onako polu neprijatan. Vladan Stefanović. I tu će još biti svašta, verovatno. Zavisno da duše od nekih okolnosti narednih. Ali zapravo, ajde da kažem, ako su to novinari, onda od novinara. Što je onako vas... Pa ne mislim na to. Ta što su sve podeljeni u rovove, ja ne, prosto ne mogu da razumijem. Ne mogu da razumijem ni jednu stranu. Zato što
Zato što si ti taj koji na kraju možda platiš ceh nekad nekom. Sve sigurno kako smo mi među sobom podeljeni u Romove, koliko je takva situacija nametna. Pa jesmo, ali Ksenija, bilo je situacija pre 20 godina da političar kasni i da se novinari to govore ustanu i od. Znam, da. Znači, do te mere je bilo zaštita naše profesije i digniteta, a on nemoj nam troši time za džab. Znam se te situacije, ali ti to nemoguće sada. Sad kolege slušaju drže mikrofon uredno, no vi sa američke televizije. Stoje me sateliti, nema ima drugačije medijska situacija. Ipak pre 20 godina to nije bilo do te mere baš tako izraženo. E sad, ja se izvinjam, ja znam da je to teško novinarima i novinarkama objasniti, ali nismo na debati zbog ljudi koji će ovo da transkribuju, znači koji će ovo da prekucaju, da ih ne bunimo, ja vas poznajem, ali oni nisu sigurno će znati znači da odgovorimo na pitanje da nastavimo dalje. Kad završimo, onda ćemo mi se... Za pre nego što kažu, novinar jedan, novinar. Da. Zeleni trebu. Godite ko je ko. Tako da, eto, hvala. Moj prvi krug pitanja je zaista po meni odličan, sjajan. Ono što sam želeo, to sam i dobio od pitanja. Drugo pitanje, sad krećemo opet, samo vas kažem, molim da kratko, koncizno, precizno, pošto imamo pet pitanja, odgovorite i onda ćemo da ne upadamo čisto zbog tih metodoloških stvari. Evo, drugo pitanje, u kojim slučajima se najčešće susrećete sa govorom mržnje, kada pišete o politici, obrazovanju, ekonomiji, bezbednosti, kulturi, društvenim pitanjima ili sportu? Mm-hmm. Ja mislim, to apsolutno nema nikakve veze sa tebom, sa kojom praktikom, mislim se to tiče te stigme koju nosi meni, za koji radim. I mislim da to bilo jasno iz odgovora na prvo pitanje, zapravo gde sam ja rekla da sam radila jednu potpuno neutralnu temu u jednom banatskom selu, u jednom starom bioskopu i na pome čovjek na ulici. Tako da čini mi se da ti napadi nemaju veze sa temom koju pratim. Možda kada pogledate ko su najizloženiji novinari iz naše redakcije, to su novinari koji se bave politikom i to su novinari koji najčešće idu da postavljaju pitanje predsjedniku Aleksandru Vučiću. Oni su nekako i najčešće na meti napada. Tako da čini mi se da to nema toliko veze sa temom. Hvala. Da, pa kod nas je politika u suštini i tu se onda javljaju najrazličitiji komentari tog tipa strani plaćenici i ostalo. Od koga dobijamo pare i šta ti ja znam, ali dešava se i kod nekih onako društvenih tema, prosto nekako se dešavalo nekako situacije kao kada stvarno poslužite kao neka vrsta, ili barem vi pomislite da ste neka vrsta ogledala zajednici, pa je pokažete svoje malo ružnije lice, onda se tu dešava svašta. I tu se zaista ljudi nađu uređenima i onda krenu užasni komentari, već ja sam dobio. Imao sam komentare da mi prezime nije baš i srpsko, ono kao ko sam ja, dakle sa šta sam, pa sam u jednom momentu dobio da mi prezime nije baš ni novosadsko, tako da onako zbunjujuće možda deluje, ali dakle onog trenutka kada kao pokažemo malo ružnije lice, u stvari zajednicu u kojoj živimo, tada zaista osjetite jedan bes. Pa da, ja bih naveo proteste su u posljednje vreme dešavalo da sve više sužene svesti na sve nezadovoljnijim građanima na protestima, ne mislim samo sad na ovim poslednjim talasu, već u poslednjih nekoliko godina, gde definitivno više ne biraju da li na tim protestima napadaju medije prorežimske, pro opozicije ili kako god, mislim da smo možda najagresivniji su ljudi na tim protestima i da je tu, da smo možda najviše izloženi tu negde. Sad ovako, izveštavanje, definitivno ne znam, za sport i to ne ver, toliko. Rokvano? Pa saglasno sam da nema mnogo veze sa temom u kojoj se zveštava, osim ako je zadire u ono što jeste naš posao da razotkrijemo i neke ružne stvari u ovom društvu, onda to izaziva pre svega savnim komentara na društvenim mrežama. A ovako sama tema nije od zadače. Što god da se radi. U ovom slučaju samo i informativa, mislim, ja sam tu 90% vremena provela, tako da kultura i sport, to je bilo čisto popunjavanje programa. Informativa, ali ja nisam imao, pošto sam uglavnom bio u tim režimskim medijima. Znači, to je stvari više pitanje autocenzure i cenzure. Pa kako pristane da radi i koliko dugo je tako. Informativa definitivno. Do. Mislim, informativa je to što ako radite i sport,
I nešto uvredite, ne znam, ne uvredite, nego kritikujete, ne znam, predsjednika nekog FK nečega, odmah će se tu nekako izvući neki finansijski ili politički neka pozadina, opet se opire na politiku kad je kod nas. Bilo je tih slučajeva, znam neke kolege nove, sportske novinare. Dobro, zahvaljujem. E sad da krećemo od trećeg rundu pitanja. Evo, po vašem mišljenju, da li se govor mržnje više pojavljuje na društvenim mrežama ili u offline svetu? Mrežam. Prvo ste sad tu ljudi gleda često, da, hrabri upravo tako, definitivno više na društvenim mrežama. Danas su svi prisutni na društvenim mrežama. Ovo je svako je u mogućnosti da iznose svoje mišljenje, čim mi se da je mnogo prisutni zapravo. Malo ko će da se osmeli i osnaži da se na ulici napadne ili da nešto mikne za to. Da, vi isto društvene mreže, mislim, ono što je negde, ajde da kažem, pretisk nas na portalima jeste da mi licem nismo baš poznati javnosti, da nam ljudi jednostavno ne vide face, vrlo redko možda ja obraćaj pažnju na to ko je autor, da. Tako da kao u tom offline svetu nema tih stvari, ali samo bih pomenuo tu u stvari jednu stvar koja se preliva na offline svet, a to je ono što se dešava da u nekim situacijama kada razgovarate sa nekim koga ne poznate, na primjer sa taksistom, ili ako vam dođe majster u kuću pa potegne se ta priča ko šta radi, ko se čime bavi, onda vi negde kažete kao ok, novinar ste, ali radite u medijima i to vam je ok, ali onda kada vas pita gde radite, to je već negde da počete da razmišljate to šta ćete da kažete, iz prostog razloga što ne znate na koji način će neko da odreaguje. I to je ono, dakle, ta negde atmosfera koja se stvara u medijima ili u komentarima u tom online svetu, gde se preliva na taj offline svet, jel, gde zaista onda kaže to, pa kao, promrljaš od klišike, pa onda, i tačno se vidi, ukoliko mu nešto ne odgovara, tu se, onako, komunikacija postane suzdržana, poprilično, ne postavlja se neka suvišna pitanja, a ako prati, onda je to već neka vrsta oduševljenja, pa kao kako vi, šta vi, ali ono i dali pitanja. Tako da, eto, to je recimo neka. Na društvenim mrežama, što je nalog anonimniji, već je stop agresije. I to je zanimljivo, pošto svi imaju mišljenje na društvenim mrežama i svi su spremni itekako da ga podele. Kad se rade ankete, malo je ti koji smaju nešto pred kamerom da kažu. Bezazlene ankete. To je ovako moje neko zapažanje da svi imaju neku hrabrost na tom online svetu kad su anonimni, a kad treba da kažu nešto, ne li mene već? Zanimljivo, prvi. Hvala. Nije zanimljivo, tako je bilo odgovor. Na društvenim mrežama definitivno. Područje bez limita. Naravno, na društvenim mrežama samo sad razmišljam šta su nam indikatori i šta je teže. Ja nikad ne bi, principu, pošto mladi ljudi koriste uglavnom društvene mreže, to je obrnju kreni ipak privatan prostor i nije medij, nije toliko regulisan, pa ja uvedim neko drugačije mišljenje i popust prema tome, ali ako jednom u dva dana predsjednik prekrši ustav, a mi na to ne obratimo pažnju, po priču mislim da je to možda mnogo veći problem nego ako se neko čak, ne znam, skine go na društvenoj mreži koja će ga momentalno cenzurisati. Tako da, mislim da je primećujemo neke stvari koje su mnogo strašnije od tih nekih dnevni koje se možda i zaboravi, znači svakodnevno u offline svetu, u klasičnim medijama, mislim da se prave veliki opasni prekršaj koji nekako ispod radara prođe. Dobro, evo kratko jedno pitanje, molim bih kratak odgovor, da ne odemo u širinu. Koje faktore vidite kao kumulans, kao izvor tog jezika mržnja? Da li je to politika, da li je nedostatak provere informacija i podataka, da li je ekonomski aspekt, nedostatak znanja javnosti o funkciji novinarstva u društvu. Šta mislite, šta je to što je izvor tog jezika mržnje? Ja meni sam nekako čeo da sam u prvom pitanju govorila i na svaku sledeće. Dakle, mislim da je prvo mesto sa kog dolazi taj govor mržnje, naravno politika, naravno režim kom ne odgovara da imaju kritički nastrojene na medije, ali čini mi se da podjednako utiče i sve ovo ostalo što ste nabrojali. Dakle, i ekonomska situacija i taj nedostatak ideje o tome šta bi novinarstvo trebalo da predstavlja u društvu, pa naravno i to da se sve manje informacije proveravaju iz više izvora. Tako da mi se čini da je sve
to zajedno dovodi do ove jedne situacije gdje se novinari posmatraju kao neprijatelji bilo sa ove ili sa one strane. Govorile su kolege upravo o toj dubokoj podeljenosti koja postoji u društvu. Pa eto, neko doživljava svoje novinare kao svoje, što je također nije dobra stvar. Ali to imamo često, ja sa televizije N1 imam tu situaciju gdje mene opozicioni političari doživljavaju kao nekog koje, pa kao mi smo sad drugari ili... da, ti si sad dužan da preneseš moje stranačko saopštenje. Dovodi me u situaciju da moram da im objasnim, pa ne ide to baš tako. Tako da, definitivno, ta podela koja postoji, velika podela u društvu, je još jedan strašno važan faktor koji dovodi do toga da je najlakše stvar na svetu prenuti novinar. Da. Da, pa isto, okej, ono negdje što je najočiglednije jeste to, taj odnos političara prema novinama, ono što novinarima, ono što je možda delom negdje odgovornost samih novinarske zajednice, jeste što zaista u tim trenucima kada se dešavali napade na nekog novinara ili neki mediji, zajednica medijska nije ustajala u odbranu. I onog trenutka kada su se političari osjetili moćnijim od samih novinara, onda se to samo prelilo na to da se svaka stvar osjeća moćnim odnosom na novinare, delom se srozala sama profesija zahvaljujući nekim novinarima ili šta su već. Ali čini mi se da taj negdje danas traje, jer vi kao u zoni Zamfirove imate taj trenutak gdje jedan od likova govori onom kao piskaralu, a mračni se u sokaci, paži, prestani se to pisuvanje. Tako da, kada se možda ta samo negdje tradicija nastala i postala još gora, nažalost. Polarizovan, dobro, okej, svakako polarizacija društva, ali ja mislim i da novinar više nema nikakav ugled u društvu i da je to, i da je rađeno na tome i sam premalim i primanjima i svim ostalim da je dovedeno da ono svako misli da može i da posmetrimo na neku krpu, ono, pa ću ja malo sad ti kažem, pa doće vreme, pa ću malo te ćušnem po glavi. Ali generalno svi faktori doprinose polarizaciji društva. I van medije i u mediju, tako da, eto, mislim. Pa, politika, da, pre svega kreirala taj diskurs koji živimo svi danas, a posljedično jeste, nikad nismo mi imali neki ugled i nikad nismo imali neku ekonomsku poziciju, niti su igre u svetu, ako zanemarimo baš Ameriku ili Englesku, ali nekako je bilo to, vesno, bili smo u rangu slobodnih umetnika, arhitekata ili ne znam, nešto tako sad nas stvarno posmatraju i kao, ne znam, nemam reći, to baš me frustrira ta cijela situacija. Koliko smo na dno društvene lestice. Ne znam, ja drugačije to definiram. Pa eto, vi se slažu sa svim ono što smo čuli. Ja bih dodao definitivno. A pošto radim i u školi, onda baš sad mi jasnije nego ikada da je obrazovanje ključ svega. Zapravo, evo, nekoliko perspektiva. Prvo, kad razmislimo, najviše vremena provedemo u školi. Iako su medije, društvene mreže, možda jaka i najuticajniji i vršnjačke grupe, agent socijalizacije, u sporu iz koja vam je bitna možda u ovom prvom periodu života, onom bazičnu, zapravo sve ostalo je provedeno u školi. I tamo se nauči ili se ne nauči. Znači, ako ne znamo koja su naša prava, šta je to Ustav, ako ne znamo neke ono, zakone društvene pokretljivosti i šta nam rade i zašto, onda ne možemo se odupremo. Također, čak u školi, gledajući neke udžbenike, uče nas i nekim stvarima vrlo pogrešno. Opet se vraćaju kaznama, sankcijama za neke stvari kao što mobilni telefon, a ne uče djecu šta sve mogu da dobim sa tim novim tehnološkim inovacijama. Tako da mislim da obrazovanje je značilo na tri prva mjesta. Ekonomija da, ali imate neke istraživanja da recimo postoje zemlje koje imaju sličan BDP, a prema tim istraživanjima nemaju isti osjećaj sreće. I to su vrlo jasni indikatori bili istraživanju da jednostavno neki ljudi imaju bolje obrazovanje, bolje zdravstvo, više slobodnog vremena, i onda su na drugom mjestu je njima ekonomija i životni standard. Mislim,
prema nekim istraživanjima. Mi smo ovdje mislili pre svega nekoguzni položaj. Pa da, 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 svaki, da, da. I onda kada si ti novinar i imaš platu koja je smišna, ako si se popriličan broj godina, ako jesi, jel? Zadovoljio sve kriterijume i onda dođeš u posla i možda misliš šta ću još da radim da bi mogao da platim račun ili struju ili detetu vrtić ili već što treba. O tome se radi. Ali nismo mi jedini u ovom društvu u toj situaciji, tako da nije ona generator problema. Jeste mrvo doprinala. Novinari su bukvalo mnogi kao neki prekarni radnici, imate te PPP obrazce. Na RTV-u je, naravno, mislim, moj najbolji prijatelj radi, i to su oni pravi ljudi, pravi šakiri, da kažem, koji držaju produkciju, a potpuno neizvesni ugovori. Znači, puno posla, burnout je potpuno prisutan, malo slobodnog vremena, neizvesnost, non-stop. A još jedan raskorak, novinari, pogotovo koji su duže godine i decenija u ovom poslu, i dalje doživljavaju svoj posao bitno kao nešto od javnog značaja, a ja što je kući imam mišljenje kao čekaj, šta, kako, zašto radiš za tu platu ili... S druge strane, to više apsolutno nema nikakvu težinu. Možete u javnom prostoru izgovoriti mnogo toga da to nema neki značajnu težinu. Tako da da, uslovi u kojem rade novinari dodatno doprinosi i da se plaše i da ne rizikuju i da ostupaju onda i sami od svojih nekih etičkih projekata. Ja sam rekao ove fokus grupi sve odgledam otkaze. Ja sam pre neki dan pričao s jednom kolegi, mi smo tek posljednjih možda 3-4 godine u novinarstvu, ali kao čitali smo 1991. u martu jedan prilog loš u dnevniku, izveo 200-300 hiljada ljudi na ulice Beograda, ono tenkovi, posle to i kao ono gledaš koliko, 30 nešto godina kasnije. Šta god da si, god da se skineš, ništa se neće desiti, bit ćeš zvezda Twittera 2 dana i to je to. Dobro, zahvaljujem. E sad ovo pitanje se nadovezuje da li jezik mržnje koji postoji definitivno prema novinima utežava posao i sledeće pitanje, pod pitanje, bude li to autocenzura? Otežava posao svakako, ali mislim da više od posla otežava privatni život. Jer te sve to posla donosiš kući. I ti se nalaziš kao da si ti na meti napada, posebno uživo kad te neko napadne ili vređa, tebe je prirodna reakcija da mu jednakom merom odgovoriš i ti se sa tim besom i sa svom tom frustracijom vraćaš kući i onda se trudiš da to ne preneseš na svoj život, ali ne možeš, zato što jednostavno dejstvo svega toga je kumulativno i nakon te se imali ti dosta, bude ti muka. U javnom prostoru isto tako ne ilazimo i na ono o čemu je govorio malo pre kolega sa 021, podrške, izraze ljubavi, ali sedela sam više puta i razmišljala o tome, to jednostavno znači mnogo manje nego kada te neko vređa, kada ti vređa majku, kada te psuje, kada ti preti. To stvara jedan ogroman stres. I sasvim sigurno ne dovodi do autocenzure, zato što ti probudi i neku vrstu inata, uverava te da je to što radiš upravo tako kako treba da bude i da radiš dobro, ali čini mi se da strašno utiče na mentalno zdravlje. E pa ja ću se zapravo nadovezati na ovo poslednje, dakle mentalno zdravlje, što mislim da je u našem slučaju to slučajno odvedeno, stvari najveći negde problem, kako god bih je nazvao. Iz prostog razloga, dakle, kada naš sistem funkcioniše, odnosno sistem komentarisanja, kao premoderacija, dakle, sve te komentare koje se objave mi prethodno pogledamo i onda klikćemo, dakle, i one najružnije pročitamo. I sada kada vi imate na dnevnom nivou 1000 do 2000 komentara, neki 10% su zaista odvratni komentari. I vi to čitate, to prolazi kroz vas sve vreme. I nakuplja se i ono do čega ne dolazi do autocenzure. Toga jednostavno kao nema negde kao kolektiv, smo svesni toga da niko nas ne želi da se autocenzuriše, međutim ono do čega možda dolazi, odnosno šta u koji kontekst bi ili u koju grupu bi stavio sve te negativne komentare, to onaj gaslighting o kom se sada sve više govori. Dakle, da vi počinjete u stvari da sumnite sami u sebe. Dakle, kad vam neko ide i ciljano na, ne znam, vaše tekstove govori da ste vi glupali, da vi nemate pojma ni o čemu, kakve su ovo gluposti ko ovo objavljuju, imali tamo ikoga da ovo pogleda i ostalo. Dakle, posle određenog broja takvih komentara vi se zapitate
ok, da li sam ja zaista nešto pogrešio, da li to trebalo na ovaj način. I tu onda radite kao razmišljanje onome što ste prethodno objavili, a naredni korak jeste dolazite do toga da li uopšte neku priču da radite, jer vi možda nemate pojma ništa o tome i počinjete da sumnjate u sebe. Dakle, to je negde u stvari po meni jedan veliki deo problema, koji sada autocenzura ne postoji, ali možda dođe do ovoga, jednostavno počete da sumnjate u sami sebe. A pritom, ono, kao s te druge strane, stvar zaista verovatno neki totalni idioti. Ono, ne kao, ko je jedan ljubav. Da, tako da, eto, to je moj cover. Ja, pa sigurno je više, ono, boli jedna kritika, jedan, onako, tweet ili nešto, da kažem, komentar koji nam se neće svidjeti, nego, ono, 10 pohvala, vratno je to i prirodno, ali meni je fascinantna struktura ličnosti koja sedne, odvoji svoje vreme i energiju i nešto komentariš. I kao, ima onaj vrhunski mim, svet se vrti, tvoje mišljenje, svet se vrti dalje, mislim, ali fenomenalno, što duži tekstovi u tim komentarima, ono, uviđa da su to sve veći idioti, mislim, što rade, što druže, kao, što troši svoje vreme i svoju energiju, mislim, ali to je frustracija. I to što su oni krivi za tih anonimnih profila, to je veliki stepan neke frustracije i tu ono sada ilazimo na podršku SNAF-a, mislim, ko može u tom trenutku da ti da podršku nešto, da ti kaže da te lupi po ramenu, mislim, vratno to, na kraju sam treba da prebazi za što. U situaciji kad treba se vuku radikalni potezi, kad kažeš, evo vidi, ne prati molans, molans ne prate više ovo ili ono. Znači, već gledat će da nas tuku po glavi, a ne slaže se, mislim, time da govor mržnje i delimično izaziva i autocenzuru, prosto gledaš, ono, koleginicu i kolegu, prođe golgotu, ni kriv, ni dužan, i onda se zapita što bi ja to radio za ovu platu koju primim. I postoji mnogo drugih načina da bezbolnije zaradim taj bedan novac, a bez izazivam sam sebi muku i stres. I da se pitam da li sam ja normalan, da li je društvo u kome živimo normalno, da li nemam pojma, da li ću angažovati, da mi treba 3 psihijatra posle ove nedelje na poslu ili tako. Mislim da ima u toj meri, hteli mi ili ne hteli da priznalo nekad, napraviš neku kočnicu svesno ili nesvesno, kao da, aj neću ovu temu, zato što znam kako je prošlo put. Mislim, ima reakcije na jednu i na drugu stranu, nekako ćete zainatiti i reći, sad baš ima da izguram do kraja, pa makar gorelo, ali mislim da ima i da kolege razmisle da li ću nešto da radim. Da uopšte uzmem kao temu ili da ću, koliko ću da ublažim u tekstu, koliko ću biti oštar, koliko ću biti. Brutal. U principu suočavao sam se sa... Kad kažem se cenzura, zvuči mi kao da se nešto vadim. Zapravo, to je sve cenzura, a to što mi kao sebi nešto popuštimo, pa kao kažu, ma je dobro ovako, onako jedno vreme, pa vidjet ću, pa... Odsustvo hrabrosti je meni uvijek ono zanimalo, jer sam promijenio baš mnogo redakcija i glavno sam bio najmlađi i vidio sam da ljudi koji su tu rade decenijama i prošli su prilazne faze i one dobre i one frave i onda teško se prekvalifikuju. I teško, ne možeš tako da bude preduzetnik ili da radi neki drugi posao i prosto onda... E sad, ima tu još jedna stvar. Zašto novinari 90-ih ili tamo 2000-ih bili definitivno i hrabriji i neki su izgubili život? Mislim da postoji jedan socioekonomski faktor tu. Kad nemate mnogo šta da izgubite osim života, mada to najviše, ali kad nemate posao, kad nemate materijalna neka primanja ili neke nekretnine, vi ćete onda izaći na ulicu i biti spremni i da se agresivno ponašate. Od 2000-te na ovamo, pogotovo posljednji 15-20 godina, se ljudi dosta su se vezali za razne kredite. Kako da kažem, nekako smo sami pristali na ucenu da smo zaduženi, da vraćamo neke rate. Kako da dam sad otkaz na poslu, kako ću da vratim neki kredit, nešto? Naravno, ne svi, ali većina, da bi rešili svoj neki egzistencijalni problem i slično. I primećujem kad pričam s ljudima da je to razlog zašto ne napuštaju posao. Boje se, mi se, ajde još malo, ili ne znam da li će se. Sad malo lakše ako je neko, kao što je RTV ili nekoj većoj kući, pa možeš da odeš u, ne znam, dokumentarni program ili negde u neku nišu,
ali ove neke srednje i male redakcije nezgodnije i nema gde da pobegneš. Znači, tu nema mnogo sporta, kulture, sve informativa. I kad pričam sa njima, uglavnom kažu to, e, vidi, imam rata za kredit, kola, auto, stan, šta god. I to je strašno. A mi, sad se navršilo 81 godina od pogibije, o tome je pisao i kolega sa 021. Svetozara Toze Markovića. Znači, nekad davno su živjeli neki ljudi koji su bili spremni da daju život za svoje pisanje. Oni konkretno na tom političkom spektru sa leve strane, ali imali ste neke i desničare, dobre novinare, ili recimo Jovana Franilovića, koji pripada toj nekoj tradicionalnoj struji, ali koji čovjek umro onako u bedi, jer nije teo da odstupio svoje etike. U periodu kada je i takako bilo tabloida i slično. Znači, valjda ćemo se nekako osmeliti, ohrabriti da zbog tih ljudi ono nekako... Meni je uglavnom lako zadrhti srce da pomislim recimo na te neke kao što je Toze, Vesenčan ljude. A bilo ih je tako da negdje će neka crna linija morati s to. Bro, hvala. I na kraju je finalno pitanje. Neću vas previše zadržavati. Na kraju, šta mislite, koji su glavni razlozi zbog kojih se u slučaju Srbije pojavljuje jezik mržnje prema novinarima? Koji su glavni razlozi? Da. Ali je to bilo i prethodno pitanje. Pa evo, ovo je neko finalno pitanje da taksirno koja vede da me ovo... To. Ja bih... Provoči se to kao majt motiv, ali sad bi želeo konkretizujem. I da završim s tim. Da, ja bih samo da nekako se osjećam da sam ostala nedorečena. Posle smo govorili o tom govoru mržnje na društvenim mrežama, a nijednog trenutka nismo pomenuli da mi imamo armiju botova koja broji na hiljade ljudi. To su zaposleni u javnim preduzećima, pa i visoki državni funkcioneri čiji je posao da sede i da pišu komentare i da vređaju ljude. I mislim da je potpuno drugačije i da je opasnije kada neko potpuno anoniman sedne pa napiše neki komentar koji možda niko neće ni pročitati, u odnosu na to kada istu stvar na Twitteru napiše neki političar ili poslanik u skupštini i tako dalje. Ne samo zato što to ima mnogo veću vidljivost, ali pre svega upravo zbog toga. I ako je u pitanju vređanje, naravno da će onda to i da zaboli toga kako mu nije već postala koža dovoljno debela i nije postao imun na tako neke stvari. Mislim da je glavni razlog, pa mislim da bi teško bilo sublimirati i reći šta je glavni razlog. Čini mi se da je to kompleksna situacija koja je sastavljena iz više činioca o kojima smo svi vi ovde govorili. To je i ta podeljenost društva, to je ta istorijska paradigma zapravo da novinari nikada ovde nisu imali status kako imaju nekim zapadnim demokratijama. To je i taj ekonomski položaj novinara, ali i dalje ja mislim da je glavni razlog to što oni koji imaju moć u društvu zapravo kreiraju situaciju takvom kakva jeste. Jer svi mi možemo nešto i iz pozicije snapa i kao pojedinci da pokažemo ličnu hrabrost i da se trudimo i tako dalje. Ali kada oni koji vuku konce žele da bude ovako, šta god mi radili, kako bih rekla, i radimo na kraju krajeva, je li tako? Koliko se shvatilo, svi mi u svojim redakcijama se trudimo da damo najbolje od sebe, ali preko toga ne može. Kada oni koji donose odluke zapravo njima odgovara ovakva situacija. I ne treba da im novinar. Da, pa mislim, ok, glavni generator, ono ti hodajući trolovi sa funkcijama od prilike, dakle političari, ali mislim da im je to omogućeno, odnosno da im je data šansa da se na taj način ponašaju, između ostalog zato što Peđa je pomenula da je medijsku pismenost koja ne stoji apsolutno. A uopšte, mislim, ja znam, ali kad sam išao svoju školu, ja, ništa o medijima, tu to živim Bogom, nismo učili, pa ni u srednjoj školi. I možda bi tu moglo, dakle, negdje da, dakle, tih nekih malih nogu stvari da se ukaže na važnost medije, na ulogu novinara i sve ostalo što bi bila ta neka, jel'a, sve ostalo što je važnost novinarske profesije. Ne znam na koji će način to raditi, pogotovo u budućnosti, jer danas ono, mladi ne prate medije, oni se informišu preko Instagrama i TikToka i medije kao neke brendove jasno ne prepoznaju, tako da to je onako prilično velik zadatak, ali eto, političari, onda se to samo preliva na dole. Ako je neko zavrnuo slavinu da bude ovako, onda možemo optimistično posmatramo da može, jel, da se ponovo pusti pa da će biti bolje, ali definitivno neko odlučuje da bude ovako loš.
i samo na ključna mesta postavlja ljude koji će mu doprineti u tom. Dobro, hvala. Poetika, politika i politika na prva tri mesta. Dok me vratilo u društvo normalnost, da je naš posao da pitamo, a da je nečiji posao da da odgovor i da, da odgovor može da bude i nemam komentar. Uljudav, bez vređenja. Mislim da ćemo biti izloženi govorom mržnje, neko manje, neko više, a do kraja ćemo taj račun svi platiti. Hvala. Eto, sve to opet da pomenem obrazovanje, da se vratim na taj deo gde kada pogledate kome se upućene urede, nekome se čini da su tu uglavnom žene bile. Od Jelene Zorić, pa nadalje, da se ne nabravimo neko svako izboriti. I da to ima veze, naravno, i sa, možda bude površno shvaćeno, ali patriarhalno vaspitanje. Ja ne mislim da je tradicija, ali patriarhalno vaspitanje nešto isključivo loše, jer je bilo kao neka vrsta adaptacije u prethodnim vekovima. Kada je podela rada i okolnosti, spolje utršnje bile su drugačije. Ali uvrede prema ženama koje se ja čuo u redakcijama, govor mržnje, znači nije na profesionalnom nivou, nego zato što je žena uvijek nekako postaje inferiorna, a čak stvar da bude borašćen, mislim, nije mizogino, reći ću da su žene vaspitane da se takmiče, pa međusobno uvek imaju neke takmičarske, prave neku nezdravu takmičarsku atmosferu. Tako da je govor o mržnji iz više razloga prisutno, opet mislim da to ima veze sa obrazovanjem, sa vaspitanjem. I naravno, jer to što je Strika rekao, mislim, šta ćemo sa mladima koji zapravo više ne prate toga klasične medije, nego zapravo ove koje nisu medije, tako nisu regulisane društvene mreže, tako da nisam sigurno kad bi sad i popravili situaciju u klasičnom koliko bi putili neku poruku njima na taj način. Opet mislim da to mora da prođe kroz školu, kroz te institucije. Dobro, zahvaljuju svima na vremenu koji su odvojili. Hvala vam kolege na iskustvima koje ste podijelili sa nama kako bi ovo istraživanje bilo strukturalno i metodološkim sasvim dobro utemeljeno. Evo 12.02, ovako završavamo fokus grupu. Hvala još jednom i to bi bilo to. Hvala na pozivu.